Ćao drage moje žene, devojke, majke, kraljice. Evo nas ponovo u podcastu Moć istinitih priča. Devojka, moja današnja sagovornica koju sam upoznala pre svega par meseci i odmah smo našle zajednički jezik. I jedan dan dok smo šetale, ja sam spomenula da planiram da pokrećem podcast koji je vezan za temu neplodnosti i začeća, problema začeća kod nas i u inostranstvu. Ona je rekla odmah, wow, kakva ideja, ja hoću da ti budem prva gošća. Je li tako bilo, Jelena? Tako je, slažem se. Moja današnja gošća, Jelena iz Beograda, dobrodošla. Hvala na pozivu. Htela bih prvo da ti se zahvalim što si tako odreagovala i što smatraš da je zaista pravo vreme da se krene pričati o tome, jer ovo je, nekoliko puta sam to već i pre navela, jedan od najvećih problema 21. veka. Ti si, u stvari danas kako ćemo ti i ja razgovarati, mi svi znamo da si ti u fitnessu, da vodiš zdrav život, i vidi se kako izgledaš. Trudim se. Znači, pričat ćemo o tvom problemu, koji je takođe problem začeća, ali pričat ćemo sa aspekta, da kažem, zdravog života, fitnessa i kako to sve utiče na problem koji ti imaš. Pa eto, možeš čisto za početak da nam se predstaviš i ukratko nam ispričaj kako je došlo do toga da si saznala da ne možeš da ostaneš trudna prirodnim putem i kako je tvoj proces do sada išao? Naravno. Moje ime, kao što ste čuli, Jelena. Poreklom sam iz Beograda, trenutno, tako to biva, trenutno živim u Dubaju, ali to trenutno je već skoro 8 godina. Pa da, tako je. Bavim se fitnessom preko 12-13 godina, imam malo drugačiji background, po diplomi sam master Fakulteta organizacionih nauka, ali nekako moja ljubav prema fitnessu je prevagla. Kao i kod mene, da. Tako da sam, dok sam studirala, započela taj neki fitness put, nizale su se sertifikacije, diplome i kada mi se ukazala prilika da se preselim u Dubaji, potpuno sam nekako odlučila da moj put bude fitness industrija, tako da, eto, tu sam. I tu si upoznala i svoga muža, je li tako? Tako je. Morala sam da odem iz Srbije da upoznam Srbina. Mi smo u brak stupili 2020. godine kada smo i krenuli da radimo na bebi. Na projektu beba. Na projektu ja to beba, tako zovem, tako je. I otprilike nakon nekih možda godinu dana, kada smo videli da se ništa ne dešava po tom pitanju, odlučili smo se da uradimo one neke bazične analize. Pre svega kod mene je to bila prohodnost jajovoda. Suprug je naravno odradio analizu sperme. Ja ću pričati vrlo plastično, zaista želim da se koristi jedan jednostavan jezik koji svi mogu da razumeju, tako da, drage moje, ako čujete neki izraz, zaista želimo da vam približimo ovu temu na što prisniji način. Bez cenzure ovde. Pričamo tako da slobodno. Tako da, nakon skoro godinu dana odradila sam test prohodnosti. Moram priznati da je to bilo jedno od najgorih iskustava u mom životu. Tu sam baš htela i da te prekinem i da te pitam, jer ja sam to isto radila. Možeš o tome, u stvari, nešto da nam kažeš? Mogu. Test je odrađen u Dubaju, na jednoj od klinika. Ja sam bila donekle upoznata o procesu i kako to teče. Neke žene su mi rekle da su bile uspavane, neke da su to, da kažem, naživo radile i da je bilo, da nije prijetno, ali da, Bože moj, prođeš kroz to. Ne da nije bilo prijetno, nego sam bukvalno izašla u dramatičnom raspoloženju. Za mene je to bilo jedno jako bolno iskustvo, što je vrlo čudno zato što moj prag bola je jako visok. Tako da i suprug kad me čuo kako vrištim iz ordinacije, shvatio da o čemu se radi. Dalje je to bila brzina od strane doktorke ili o čemu se radilo, nije ni bitno. Na kraju dana ustanovljeno je da imam blokirane jajovode. S tim što taj izveštaj koji smo dobili nije bio vrlo jasan. Znači, napomenuto je može biti ovo, može biti ono.
Tako da smo mi ostali, da kažem, u nekakvom rebusu i ostalo na tome da mi nastavimo prirodno da pokušavamo, jer nam je i ona sama spomenula da nakon testa prohodnosti može doći do prirodnog začeća. Tako je. Međutim, kako je vreme promicalo, kako je vreme prolazilo, pričamo već o nekih 5-6 meseci, i dalje se ništa nije dešavalo. Mi smo odradili još neke dodatne analize. Meni, nažalost, ne ide u ruku ni to što patimo od hipotiroidizma, tako da sam na terapiji već nekih 5-6 godina. TSH se menja, znači imala sam periode kada je 4, nešto do 0, nešto. Pokušavala sam sa menjanjem doza da napravim nekakav balans i doktori su mi sami objasnili da je TSH hormon koji se menja i da moramo da probamo na nekakav način da ga iskontrolišemo. To je za one koji ne znaju, to je hormon štitne žlezde, ali tako? Tako je, hormon štitne žlezde koji je u procesu začeća jako bitan, jer može, da kažem, odložiti začeće, a i ukoliko dođe do začeća, može ugroziti, da kažem, samu trudnoću. Da. Ja sam uspela negde da izbalansiram TSH, bio je solidan, suprugovi rezultati su bili solidni, do začeća i dalje nije dolazilo i 2022. mi odlučujemo da uradimo prvu vantelesnu oplodnju. Odlučili smo da to bude u Srbiji, jer smo nekako smatrali oboje da imamo vrsne stručnjake, usput smo i dobili nekoliko preporuka. Ja ne bih ovom prilikom da imenujem kod kog doktora smo išli. Ne, nećemo to da radimo. Tako da to na kraju dana nije ni bitno. Mi se jesmo odlučili za tog doktora zbog visokih preporuka i u aprilu 2021. ja odlazim za Srbiju kako bi se više informisala, kako bi dobila više detalja o načinu pripreme, šta je potrebno da kroz nekoliko narednih meseci mi uradimo sa naše strane, da onog trenutka kada odlučimo da dođemo, da to bude što bolje, što efikasnije. Tako da, eto, 2021. u julu te godine smo krenuli u proces stimulacije. Ja moram priznati da je to meni sve bilo vrlo jednostavno. I isto je meni prva bila tako. Ja, što ovo nije ništa strašno. Prva 3-4 dana ja ništa ne osjećam, bodem se sa onim injekcijama, sve je to okej, ništa me ne boli. Međutim, kako je stimulacija odmicala, dolazimo već do tamo nekog 7. 8. dana stimulacije, moj stomak raste, osjećaj prilikom hoda postaje vrlo onako stresan. Bukvalno sam osjećala pri svakom zakoraku jajnike koji su očigledno u tom momentu već bili hiperstimulisani i naravno osjetljiviji. A ti kao neko ko je u fitnessu i ko stalno ima kontrolu nad svojim telom, tada u stvari nemaš više kontrolu. Tako je. To je zaista jedan trenutak gde sam se ja našla, osjećala sam se, da kažem, kao Alisa u zemlji čuda, jer prosto nisam očekivala da ću tako odreagovati. Sama stimulacija, ja smatram da je prošla okej, da sam dobro odreagovala i doktor je bio zadovoljan rastom folikula i brojem folikula i na sam dan aspiracija je proces vađenja jajnih ćelija za dame koje nisu upoznate. Dobili smo 7 jajnih ćelija. Pa to je dobar broj. To je dobar broj, tako je, to je dobar broj. Sama aspiracija, sam proces je prošao skroz okej, ja sam dobro odreagovala na anesteziju, nisam imala nikakvih, da kažem, poteškoća u smislu glavobolja, nesnosnih bolova, znači bolje je bio kao recimo pred dobijanje ciklusa i možda prvi, drugi dan ciklusa, znači bilo je sasvim podnošljivo. Onda kreće onaj period čekanja, neizvesnosti, koliko će se jajnih ćelija oploditi, koliko neće, šta će se dešavati. Proces u Srbiji u tom trenutku je bio da se jajne ćelije vraćaju nakon 3 dana. Nama je vraćeno 3. Nisam to znala, baš sam zainteresovana za tvoju priču, da? Da. Vraćeno nam je 3 i na moje pitanje zašto 3, pa to je kao po evropskom standardu, gde sam ja onako malo ostala zatečena, jer
Uzimajući u obzir da sam blizanac, odnosno da imam brata blizanca, znači da dolazimo iz blizanačke trudnoće, postoji mogućnost da i sama nosim blizance i onda pri pomisli da će neko da mi vrati 3 jajne ćelije, ok, da li to znači da ću ja imati 3? Doktor je onako vrlo odlučno rekao, ne brinite se, neće biti 3. Gde sam ja To je baš ohrabrujuće odmah, jel? Da, vrlo hrabrujuće. Ja sam već osetila u njegovom tonu i načinu na koji on to izgovorio da sa jajnim ćelijama možda nije sve okej, da možda nisu kvaliteta kakav sam ja očekivala da će biti. Nakon transfera i nakon neizvesnosti od 2 nedelje dok čekate čuvene 2 crte i test. Čuvene 2 crte, čuveni beta HCG da bude pozitivan. Dobili smo, nažalost, negativan rezultat, što nas je onako zaista potreslo. Sećam se čak i trenutka kada smo dobili rezultate krvi. Sedeli smo na Novom Beogradu sa mojim bratom i sa njegovom devojkom i ja sam onako, znam da je to taj dan i da rezultat treba da dođe i onako sam držala telefon pored sebe i kada sam videla negativan rezultat, to je kao da vam neko razara srce sa nožem. Osetila sam kao da mi je neko sad zabao nož i seče me na sitne komade. Pogotovo što je to bio, da kažem, prvi pokušaj i zbog baš te neke, zbog tog nekog samopouzdanja koje smo dobili nakon razgovora sa doktorom, ja sam stvarno osjećala da će to biti uspešno. Nažalost nije, odmah smo kontaktirali kliniku. Pre nego što nastavimo za dalje, ono što mene zanima jeste taj, naravno to je bio emotivni šok, mentalni šok, fizički šok. Kako si uspela u tom momentu, znači ti si saznala taj dan da to nije uspelo, dobila si tu poruku, koliko ti je vremenski trebalo nekako da to prevaziđeš, da kažeš, okej, to je desilo se, kako se desilo, idemo dalje. Kako si prevazišla taj inicijalni šok i kako ste došli uopšte do odluke, okej, idemo da vidimo šta je sledeći korak? Pa taj dan zaista oboje smo bili, neću da preterujem, ali bili smo na neki način van sebe. Jer smo oboje uložili nade i oboje smo, kako kažem, oboje smo spremni da postanemo roditelji, da tu neku našu ljubav podignemo i ozvaničimo na taj neki način. Rasplakaću se kako ti pričaš. Ja se zaista trudim, inače sam vrlo emotivna, da se razumemo, i preplakala sam ne mora, nego okeane. Ja nisam, tako da ne znam šta je. Jako je taj dan je stvarno bilo preteško, plakali smo, ja mislim, ceo dan, ali smo umeđu vremenu uspeli da kontaktiramo kliniku. Jako nam je bilo bitno da razumemo šta se desilo, mada mi znamo i negde smo svesni i rečeno nam je da je uspešnost vantelesne oplodnje poprilično niska. Znači, ako je prirodno začeće oko 25% uspešnosti, vantelesna otprilike oko 40% i ti procenti se smanjuju što smo stariji, tako je, što smo starije, pogotovo kod žena, zbog kvalitete jajnih ćelija. Ne mogu tačno se setim, ali mislim da smo već sutradan uspeli da odemo da se vidimo sa doktorom, ako ne sutradan, možda 2 dana kasnije. On je bio vrlo ravnodušan i dočekao nas je sa pitanjem, zašto ste toliko razočarani? Wow. Da li ti imaš, sad kad je već, mislim, grozno odreagovao, da li ti misliš da kod nas, obzirom da je to bilo kod nas, da se žene i parovi tretiraju kao brojevi u svemu tome, ili u nekom momentu oni ipak nas pogledaju, hej, pa ti si osoba koja ima emocije? Nažalost, kao brojevi. Nažalost. I to nije samo moje iskustvo, to je iskustvo mnogih mojih prijateljica, poznanica, poznanika, prijatelja, jer broj parova, ne samo u Srbiji, nego konkretno i ovde u Emiratima, koji imaju problem sa začećem je jako visok i strašan. Pošto pričat ćemo o tome, jednu od vantelesnih smo radili i ovde, u Dubaju konkretno,
to su čekanja, bez obzira na zakazan termin, vi čekate po sat i po 2 nekada. Tako je, prošla sam. Tako je, tako da mislim da smo vremenom zaista svi postali samo brojevi. Možda na početku, kada je to sve bilo, da kažem, u nekakvom zaletu, začeću, možda je bilo drugačije, ali mi smo se apsolutno osetili kao brojevi, posebno nakon te poslednje konsultacije, gde, to je tako, zar ste zaista toliko razočarani? Suprug koji je po prvi put upoznao doktora tada, jer zbog COVID-a i zbog čitave situacije, iako je prošlo već 2 godine od epidemije i svega, nije imao mogućnost da ulazi sa mnom na preglede i to je znači prvi put bilo da se on susreće sa doktorom. Osetila sam kako bes buja u njemu. Naravno, mi smo apsolutno kulturni, iskontrolisani ljudi, nismo napravili nikakvu scenu, ali smo negde želeli da nam se objasni šta bi bili neki naredni koraci. Doktor je bio poprilično sluđen, znači nije umeo da nam objasni šta se tu zapravo desilo. Mi smo gledali, pošto smo dobili fotokopiju jajnih ćelija, znači oni su ih uslikali, to su nam poslali. Ja mislim da bi lajku bilo jasno da nešto nije bilo okej sa tim jajnim ćelijama. Spomenula sam malo ranije da smo dobili 7 jajnih ćelija, od čega je samo 3 vraćano na 3, ali na moje pitanje šta se desilo sa preostale 4, pa znate, bile su loša kvalitet. Ali niko vam ne objasni detalje. I kada smo doktoru spomenuli da nam niko nije objasnio, znači mikrobiolog vam nije objasnio. Ja mislim da je kod nas komunikacija između laboratorije, embriologa, doktora i sestara... Tako, embriologa, da to u stvari ne postoji. Ja sam sličan slučaj imala, da. Da, tako da zaista ta neka razočaranost je ostala sa nama poduži period. Mi smo dobili preporuku da uvedemo određenu suplementaciju, iako sam ja pre samog procesa krenula sa dodatnom suplementacijom. Dobro, to bi bilo jedno od pitanja. Da, mislim, klasično folna kiselina, omega-3, vitamin D, na primer. To su mi bile, da kažem, nekakva glavni suplementi, ali nakon neuspele vantelesne mi je preporučeno da krenem sa uzimanjem DHEA suplementa, sa kojim ja nisam bila upoznata, moram priznati, ali nakon razgovora sa doktorom, on je rekao to će poboljšati kvalitet jajnih ćelija, prosto će ojačati jajne ćelije, budući da sam ja već u tom trenutku, znači 2022. imala 36 godina, što se smatra negde već starijom prvorotkom, mada se ja tako apsolutno ne osjećam, što više ja se sa svakom novom godinom osjećam sve bolje, zato što je i moje razumevanje mog tela i šta je meni potrebno i sa strane treninga i ishrane na mnogo višem nivou. Ja mislim da je to sve individualno. Nekome... Jeste. Da. Znači, mi treniramo, ti pogotovo, vodiš računa o ishrani čitav život, znaš tačno šta ti prija, šta ti ne prija, šta tvom telu prija. Tako je, da. Tako da, dobro, nastavi. Da, nakon povratka u Dubaj, znači to je bio već neki september 2022. Ja krećem s uzimanjem tih dodatnih suplemenata, posebno od DHEA. Od 25 mg na tablete, 3 puta dnevno, to sam ja uzimala. Ja ne mogu da se setim. Zaista. Ja sam bila luda na tome. Mislim da ne mogu uopšte da se setim doze, znam da sam morala svaki dan da uzimam. Da. I šta se dešava? Zbog samog procesa vantelesne i stresa kroz koji organizam prolazi, ja sam tih prvih mesec dana nakon procesa imala ciklus, nazovimo to ciklus, to je zapravo bilo hormonsko krvarenje koje je trajalo skoro mesec dana sa nekim minimalnim prekidima. Nakon toga dobijam, da kažem, normalan ciklus, mada meni uvek ciklus dolazio između 30 do 35 dana i uvek su me uveravali da je to normalno, da nema razloga da se brinem, da je prosto tako moje telo. Da. Znači, nakon tih mesec dana maltene konstantnog krvarenja, posle, recimo, mesec dana ja dobijam ciklus. Ali nakon tog ciklusa, moj naredni ciklus kasni skoro 2 meseca. Pa je onda naredni ciklus kasni 45 dana. Da, nikakvog smisla, niti pravila, da. Tako je. I šta se dešava? Mi u tom trenutku
to je već kraj 2022. odlučujemo da naredni proces vantelesne radimo u Dubaju, zbog logistike pre svega, jer biti odsutan od posla i od svega nekih 6-7 nedelja koliko smo proveli u Srbiji tog leta, 2022. je dosta stresno bilo i nešto što nisam spomenula, biti u okruženju odakle potičeš, isto znači i da su tvoji, da kažem, najbliži i prijatelji, pa čak i neki ljudi koji možda nije trebalo da znaju, bili su informisani šta se dešava i dosta je pitanja. Aha, pa šta se dešava? Aha, pa kad će to ovo, pa kad će to ono? To je poseban stres, o tome možemo i kasnije da pričamo. Da, obavezno, da. Tako da smo nekako odlučili da ipak to uradimo ovde. Verovali smo da će nam biti jednostavnije i zbog posla, i zbog organizacije, i zbog svega. Da, jasno. Iako je ovde, da se razumemo, cena tog procesa 3 puta veća nego u Srbiji. 3 puta veća, otprilike, da, 3 puta veća. Tako da smo početku 2023. došli u kontakt sa jednim od najboljih doktora ovde, što se tiče vantelesne oplodnje. Kada je čuo šta od suplemenata uzimam, čovjek se zgranuo i rekao mi da momentalno prestanem sa DHEA, jer je taj suplement podigao nivo testosterona, što je uzrokovalo da dođe do kašnjenja ciklusa. Tako da najpre šta je trebalo uraditi jeste da ja dovedem svoj ciklus u nekakvu normalu, pa da onda razgovaramo na temu vantelesne ili čak i inseminacije. Sada, zašto se priča o inseminaciji? On je ponovio test prohodnosti, jer prvi test koji sam uradila 2021. kao što sam spomenula, sam izveštaj nije bio vrlo jasan. Znači, moglo je biti ovo, moglo je biti ono, prosto čovjek nije hteo da ništa prepusti slučaju. Ponovili smo njegov... Da li je taj drugi put bio bolan? Ne. Zato što je urađena druga metoda, bila sam opet budna, ali je rađeno sa penom. Sa penom. Jedini bolni trenutak jeste bio ubacivanje te pene i taj test se radi sa ultrazvukom. I tada je ustanovljeno da mi je zapravo jedan jajovod otpušen potpuno, mislim da je desni, levi postoji neka doza zapušenosti i doktor je smatrao da je to i više nego dovoljno da mi probamo inseminaciju. Jer jedan jajovod da je otpušen, to je već 50% mogućnosti. Sada, ono što ne možemo da kontrolišemo jeste na kom jajniku će se razviti jajna ćelija. Da. Ali smo mi svakako odlučili da probamo, prvo što je to mnogo kraći proces. Nema priprema. Ima priprema, samo što je priprema jednostavnija, znači nije ta neka doza hormona koju sam uzimala za vantelesnu. Tako da smo, čini mi se da je kraj marta bilo otprilike kada smo odradili inseminaciju i ja sam jako dobro odreagovala na tu stimulaciju, odlično sam se osjećala. Da, bilo je hiperstimulisanost i jajnika, ali ni približno kao što je bilo kod vantelesne. Trenirala sam normalno, on je bio vrlo za to da ja nastavim da treniram, da samo malo smanjim intenzitet, prosto zbog pritiska, što je nekako, kako kažem, i vi prosto osjećate da ne možete sad da dižete, ne znam, mrtvo dizanje je 100 kila, nego ćete 50 kilograma podine, u mom slučaju. Tako da je to sve prošlo okej, međutim neuspešno. Iako sam imala poprilično dobar broj folikula, koji su se onako, da kažem, izdvojili, ne mogu da kažem, bili smo razočarani, ali ni približno kao što je to bilo prvi put. I nakon toga smo mi, recimo možda nekih mesec dana nakon toga smo mi razgovarali ponovo sa njim da vidimo kada bi možda bilo dobro da krenemo u proces vantelesne. On je predlagao da uradimo još jednu inseminaciju, mi smo bili vrlo izričiti protiv toga jer negde nismo želeli da gubimo vreme na kraju dana. Ne zato što nam sada kucaju biološki satovi, ali već smo nekako osjećali da smo dosta vremena izgubili sa prethodnim procesom i procesima, pošto je bila vantelesna plus inseminacija. I on je, recimo, sa ciklusom koji mi je došao u maju 2023. rekao, može, dobro sve izgleda, hajde da krenemo. Krenemo. Prolaze 2, 3, 4 dana,
oni vas obično puste, znači da krenete, da se bockate, da folikuli odreaguju. Reakcija, da. Tako je, i onda recimo da li 3. ili 4. dana sam ja otišla na prvu analizu krvi, da se vidi kako reaguju hormoni i na ultrazvuk. I već sam negde po njegovo izrazu lica videla da nešto ne štima. Međutim, on ništa tada nije rekao. Sutradan me nazvao i pitao, on me direktno nazvao, jel ti daješ te injekcije kako treba ili ne daš? Ja rekao, dajem naravno, suprug mi daje, znači 100% sve prolazi. Ništa drugačije ne radimo nego kao za inseminaciju. Kaže, slušaj, nisam srećan sa razvojem folikula, ajde da pojačamo dozu. I tada mi je uveo još jedan hormon, tako da je doza bila u principu dupla i sama stimulacija trajala mnogo duže nego prvi put. Pune 2 nedelje sam ja bila stimulisana. Samo ću reći da nije bilo mesta na stomaku gde se nisam ubola. Za divno čudo, na kraju smo dobili 15 jajnih ćelija. 15 jajnih ćelija, tako je. Da, standard u Dubaju je da se jajne ćelije vraćaju nakon 5 dana, što znači da dana kada su izvađene jajne ćelije, oni tog istog dana ulaze u fertilizaciju i naravno onda se čeka. I embriolog... I svih 15 su dobro bile? Ne, oni su nam već na kraju dana javili da od tih 15, 5 nije bilo zrelo, što smo mi negde i očekivali, jer budući kakva je stimulacija bila, ja sam bila iznenađena da su uopšte toliko uspeli da izvade. Jako je bitno da naglasim da sam i ja negde sama osjećala da nešto nije okej. Mi smo čak i pričali, suprug i ja, tog nekog 3. 4. dana kad je on nazvao i kad je rekao da nije baš zadovoljan kako se sve odvija, čak smo razmišljali i o tome da stanemo. Ali onda opet krenuli smo, ajde da vidimo kako će da, možda se desi čudo. Večita borba, da. Tako je. Tako da smo, eto, na kraju tog dana kada je urađena aspiracija, saznali da 5 je nezrelo, znači da je 10 ušlo u oplodnju i svakog narednog dana su nas obaveštavali o stanju. Već drugog dana 2 su otpale, znači nije došlo do fertilizacije. 3. dana od preostalih 8 ostalo je 5. Dobro. I 4. dana su nas nazvali i rekli da od tih 5 koje su bile preostale, samo jedna imala, inače drugog dana imala dobar kvalitet, ostale su bile nekog, oni to recimo klasifikuju sa B ili C. Grupa, da. Tako je. Znači samo jedna bila, da kažem, neka slabija A grupa, ali 4. dana su sve jajne ćelije prestale da rastu, znači nije više bilo deobe, oni to prate i mislim da su nekakvi standardi dali u slučaju da 12 sati se ništa ne dešava, da oni ih prosto otpisuju, ali eto kao da nama izađu u susret, pustili su još jedan dan, nažalost, prosto... I ta poslednja nije dobra. Tako je, znači uopšte nije došlo do oplodnje. To nije dobar završetak. To nije dobro i to je stvarno bio početak jednog vrlo teškog perioda za oboje, koji je trajao dobrih mesec dana. Zato sam ja i rekla, kada sam najavljivala ovaj show, moje pitanje je bilo da li ste i vi na emotivnom roller coasteru. Tako? Da. Znači vi odavde kada ste najsrećniji, puni nade, očekivanja šta će da se desi, verujete, odavde neverovatan pad. To je ono što je zapravo i najveći problem i što mi želimo da pomognemo drugima, kako da prevaziđu taj pad na najbrži i najlakši mogući način. Ja mogu da kažem iz svog iskustva kada mi se nešto tako desi, ja jednostavno sam razmišljala da, jesam, tužna sam, ali ovo nisam ja. Jer ja sam pod uticajem svega, hormona, osjećanja koje su bukvalno na steroidima, ali tako? Da. I bukvalno jedan dan se probudim i kažem, dobro, šta je sledeće? Da li si tebi tako nešto desilo? Pa jeste, mislim, taj
period koji sam spomenula, tih mesec dana, to je stvarno, ja nisam depresivna osoba, niti moj suprug. Ali tad slobodno mogu reći da smo upali oboje u depresiju, užasnu depresiju. Da. Svetla tačka u tih mesec dana je bilo čuvanje kučića naše drugarice, koja je u tom trenutku putovala. Oni su ostali sa nama, zaista ta radost, ta sreća, imati njih oko nas je bila fenomenalna i prosto su nam bili tu u pravom trenutku. I kada su odlazili, kada se drugarica vratila, to je tek bila dodatna muka sama po sebi, jer smo se nekako vezali za njih. I kako se približavalo vreme godišnjeg odmora, pričali smo o tome, seli smo i konačno pričali o tome da moramo da stanemo, da se saberemo, da nije kraj sveta, da smo mladi, da smo realno u punoj snazi, Tako je. da vodimo zdrav život. Kako ti gledaš na taj paradoks, reci mi? Znači, ti si super zdrav život vodiš, a obično doktori kažu i kada kreneš treba da vodiš računa o ishrani, treba da vodiš računa o svom treningu, strength trening se preporučuje i tako dalje. Da. I ti to radiš čitav život i onda dođeš do tog momenta i ništa. Da. Pa to jeste paradoks. Pa jeste, da. I dobijala sam jako puno pitanja, pa kako ti si zdrava, muž ti je da. zdrav, još je on kao bivši profesionalni sportista, kako vi da imate problem? Evo, Boga mi, ne znam. Pa ja mislim da mi nikad ne razmišljamo o tim stvarima, to je nešto što je prirodno. Tako je, Ti da. ne razmišljaš da ćeš ti, evo, sad kreneš da radite na projektu Baby, jel? Da. I sad odjednom tu sad nešto neštima, ja mislim da to niko ne očekuje. Da, ali jedna zanimljiva činjenica je da svet u kojem trenutno živimo je ništa sličan svetu u kojem su naši roditelji odrastali. Sigurno, i da. kvalitet hrane, kvalitet svega onoga što mi unosimo u nas, da li su to kremice, pomadice, parfemi, hrana kao hrana, apsolutno nije ista. Meni je jedan od najpriznatijih endokrinologa u Srbiji rekao, pa dete, šta se čudiš da ti TSH ide gore dole kad ti godišnje pojedeš jednu plastičnu karticu? Baš tako. Kaže, kojim god sredstvima da opereš to voće, povrće, ti ćeš i dalje uneti jer je sve ušlo u sam plod. Jeste. Reci mi sad, pošto ti i dalje vodiš računa o ishrani, znaš tačno kad šta jedeš, da li podsvesno, kada praviš sebi obrok i planiraš šta ćeš da jedeš, podsvesno misliš, ovo će biti dobro za trudnoću, ovo što jedem, ili jedeš da bi jednostavno se osjećala dobro i da bi, recimo, bolje trenirala? Ja nisam 100% čista što se tiče ishrane i ne želim da budem 100% čista. Mislim da to nije održivo. Iz ličnog iskustva, iz iskustva klijenata, iz iskustva ljudi koji čak ni ne treniraju, nego eto, kažu zdravo se hranim, čisto se hranim, ali eto, ne treniraju. Znači, dozvoljavam sebi, pogotovo u vikend kad dođe, jer smo vikendom mnogo opušteni, imamo više vremena da odemo i na ručak i na večeru, da prosto probamo neke stvari koje, da kažem, tokom radne nedelje ne probamo. Ili kada nam neko dođe u goste, to je vrlo onako malo kritično, pogotovo majka kad dođe pa kad krene da mesi kiflice i ostalo. To je another level. Another level, tako je. Tako da sa te strane ja nisam 100% čista, ali kada razmišljam šta ću jesti, meni je povrće uvek u glavi. A reci mi ovih prethodnih par godina, da li je proces zatrudnjivanja, da ga tako nazovem, da li je uticao na tvoj život? Mislim, svakodnevni život, tipa neću piti alkohol, primer, zato što možda to će da utiče, neću ostati trudna, ili neću da koristim ovu kremu zato što to možda utiče, razumeš šta te pitam? Da li si... Da, apsolutno. Uticalo je ne samo na to šta ću ja uneti u sebe, kroz hranu ili, da kažem, kremice, pomadice, parfemi. Uticalo je i na odnos sa suprugom, što mislim da je na kraju dana mnogo važno.
čak i važnije od svega ostalog. Baš tako. Gde smo mi imali trenutke gde je naš fokus bio na tome toliko jak da smo zaboravljali šta je najbitnije. A najbitnije, tako je, a najbitnije je naš odnos, da smo mi na istoj talasnoj dužini, da se volimo, da se podržavamo i da smo tu jedno za drugo. Da li veruješ u sudbinu? Apsolutno. Pa šta misliš da je tvoja sudbina? Moja sudbina je da postanem majka. To sam htela da čujem. I ja znam da će se to desiti na ovaj ili onaj način. Inače, ne znam da li ćete vidjeti, ali suzice su se javile. Ja znam da će se to desiti, ali to znam sada i mogu sada sa ovom smirenošću da kažem nakon 2 vantelesne inseminacije i gubitka ciklusa prošle godine, to nisam spomenula, čitavih 6 meseci ciklusa uopšte nisam dobila, jer su se tu pojavili još neki dodatni izazovi nakon te druge vantelesne i ja sam zaista prošle godine mislila, Bože, šta je ovo, ko da je neko uzeo vudu lutkicu i bode me tamo i bode me tačno u predelu reproduktivnih organa, jer bukvalno sam razmišljala na temu ovo je nemoguće da mi se dešava. Kako je moguće da samo jedno za drugim, za 5, za 6, ali nešto klikne i posložiš se. Baš tako. Moja mama stalno kaže, sve kocke će se da se slože, samo čekaj. Hoće. Hoće. To i ja isto verujem. Iako, rekla sam, imam već 43,5 godine, to sam rekla u svojoj prvoj emisiji, ali ja sam i dalje sigurna da će to da se desi. Da. Tako da, drago mi je da imam nekog, ti nemaš toliko baš godina, malo si mlađa od mene, ali imamo još vremena. Imamo još vremena. Ako je Cameron Diaz u 50, možemo i mi u 40 nekoj. Baš tako. Spomenula si komentare okoline, to je ono što mene zanima, strašno. Ja znam lično koliko mene nervira kada me neko pita, a šta sada, šta se desilo, a šta ti je plan, pa kako sada, a kako, i tako milion pitanja i podpitanja, a tebi samo dođe i kaže, ajde molim te samo ućuti. Da. Meni je jasno, a pretpostavljam i tebi i svim ženama koje se suočavaju sa ovim problemom, da naši najbliži prijatelji, da oni zaista od srca to nas pitaju i žele nam najbolje. Ali vi kad ste u tom procesu, ti zaista ne želiš o tome da pričaš i tebe već početak rečenice koja bi, trebala nešto da te pita vezano za tvoj proces i šta ćeš ti, kako ćeš i tako dalje, ti si već nervozna, bar ja. Ti si spomenula da je to ono zbog čega si odlučila da radiš proceduru u Dubaju. Da. Da li si se susretala recimo u Srbiji sa komentarima, pa kako je, da li je moguće, pa kao vi ste baš jako zdravi, kako sad to? Bilo je bukvalno od toga, pa kako vi ste zdravi, kako sad vi imate problem? Ili tipa recimo da možda ne treniraš previše. Ja sam smanjila intenzitet treniranja, pogotovo u proteklih 1,5 godina. Trudim se da svakog dana odradim nešto, ali ne treniram svakog dana ne radim svakog dana trening snage. Znači recimo od 3 do 4 puta nedeljno trening snage i hodam jako puno, nekad trčim neke kratke relacije, hodanje uzbrdo na traci, ako imam prilike da budem u prirodi, to će biti prva stvar. Pešačenje uzbrdo i generalno boravak u prirodi mi zaista jako puno pomaže. Da, ali kako si reagovala na komentare, to je ono što mene zanima, da treba da smanjiš treninge i ostalo. Neću da kažem ušao na jedno i zašao na drugo, ali je bilo poprilično tako, jer jarac sam, malo sam tvrdoglava, volim ja da guram svoje. Svako ima pravo na svoj komentar i svako ima pravo na svoje mišljenje. Nama na kraju dana bila su nam važna mišljenja naših najbližih i da su oni uz nas. Baš tako. Moramo da završavamo, Jelena. Imam još samo 2 pitanja za tebe. Može. Nakon svega ovoga što si rekla, što si prošla i što i dalje prolaziš, je li tako, na putu
do majčinstva. Kako gledaš na svoje telo danas? Da li misliš da ceniš još više svoje telo, odnosno na šta si sve prošla, ili da mogu da kažem da si ljutanja njega što si bila i previše naduvena, što si bila usporena. Kako se osjećaš generalno u ovom momentu nakon svega što si prošla? U ovom momentu smatram da je moje telo i telo svih žena koje su prošle ili približno ili iste situacije je nešto najdivnije na svetu. Jer ono što se u nama dešava tokom te stimulacije, tokom tog perioda čekanja, tih neizvesnosti, vi ste i dalje pod hormonima. To je jedno ludilo mozga, upravo emotivni roller coaster koji samo mi same možemo da razumemo. Bila sam jako ljuta na početku i nisam mogla da razumem kako ja to. Kako sad ja ne mogu da budem majka? Bože, sve sam odrađivala u životu tek tako. Po PS-u, najbolji đak, student, generacije, ovo ono. I odjedanput pojavilo se nešto što ja ne mogu, ali... I ne možeš da kontrolišeš. Da, ne možeš da kontrolišeš, ali mora da prođe vreme i prosto moraš sebi da daš oduška i da zaista kao... Ja to mogu. Ja to mogu, da. Poslednje pitanje. Šta bi preporučila, savjetovala drugim devojkama, ženama koje se možda nalaze trenutno u sličnoj situaciji ili koje možda planiraju da krenu u ovaj proces, kako da sačuvaju veru, da će to zaista da se desi, da će na kraju biti sve okej, kako da sačuvaju snagu i kako da sačuvaju tu ljubav prema sebi, pre svega. Apsolutno. Najvažniji savjet jeste da ste okej sa vašim suprugom. Vaša veza, vaša povezanost, vaša ljubav, uzajamno poštovanje je ono što će vas izgurati da isplivate na površinu nakon svih izazova, svih problema, neuspeha. To je jedino što može da pogura. Zaista, jer ako nemate podršku sa te strane, a znam puno parova gde je žena vukla sve, iako je možda problem u samom muškarcu, a ne u njoj, ali mi smo te koje nosimo tu bebu, mi smo te koje prolazimo kroz hormonsku stimulaciju. Dok ne čujete vašeg supruga koji izgovara šta bi dao da ja mogu da budem taj koji se bode, a ne ti. Da. To je to. I koristite zdrav razum. Znači, mi smo se i naslušali, i nagledali i čujete i dok čekate po tim hodnicima razne neke priče, zdrav razum. Eto, vidite šta se meni desilo. Prvi doktor mi je sugerisao da uzimam DHEA. Da, pojačat će kvalitet jajnih ćelija. Odvelo me na drugu stranu. Čitajte, istražujte, nemojte potpunosti tome da se predate, jer ćete odlutati i izgubit ćete se, nego onako, bukvalno kao projekat. To i jeste projekat na kraju dana. Treba nam cilj, trebaju nam sredstva, trebaju nam načini, ali sve je lakše uz tu ljubav i da znate da ste u zajednici. Vi i vaš suprug. Divna poruka za kraj, Jelena, potpuno se slažem. Hvala ti. Hvala tebi što si me pozvala. Vidite i same da možemo o ovoj temi da pričamo nekoliko sati. Ja se iskreno nadam da će tvoja priča da se čuje daleko i da će se naći devojke koje mogu da se poistovete sa tvojom pričom i da će možda nekome tvoja priča pomoći kako bi lakše prošla kroz 1, 2, 3 procedure. Ja se nadam, zato sam i tu danas. Hvala puno. Kako devojke mogu da te nađu? Jelena se bavi fitnessom, kao što sam rekla, ishranom. Da, na Instagram profilu možete me naći pod imenom Jelena Durdic Krneta ili jednostavnije jelena.krneta.fitness.
Hvala ti, Jelena, još jednom. Nema na Hvala čemu. vama što ste gledali još jednu epizodu Moć istinitih priča. Posetite moj sajt moćistinitihpriča.com gde možete da nađete sve informacije o svakoj epizodi. Možete da pogledate epizodu na YouTube-u. Molim vas, kliknite subscribe, nađite me na social media i naravno potražite Jelenu. Ovde možete dole da vidite informacije njenih akaunta. Hvala puno, još Vanja. jednom. Hvala. Vidimo se sledeće nedelje. Ćao!